Gospodine Stevanoviću, pregovori su počeli u kafani Evropa 93, a završeni ispred šatora u francuskoj NATO bazi u Kumanovu. Da li ste vi tamo otišli na već dogovoreno ili ste imali neki manevarski prostor? Taj prvi kontakt sa generalom Jacksonom i sa njegovim saradnicima je bio poprilično srdačan, protokolaran. Razmenili smo neko, nekoliko kurtoaznih pitanja i odgovora. I nakon toga seli smo za pregovarački sto. Na simboličnom nivou bilo je jasno da je e, odnos pregovaračkih strana ne, nesrazmeran, jer je iza njihove strane bilo, po mom sećanju, 50 oficira официра to koji su prisustovali tim pregovorima, a sa naše strane, naravno, bilo je samo nas, nas desetak. A na suštinskom nivou, da li već sve bilo dogovoreno? E, e, General Jackson otvarajući taj zvanični deo pregovora je nastupio, kako bi se u teoriji reklo, sa strategijom prisiljavanja i podelio nam je taj dokument, prvu verziju tog dokumenta i otprilike u tom preliminarnom govoru rekao da je sadržaj tog dokumenta dogovoren na veoma visokom nivou, i da on prosto od nas očekuje da ga pogledamo i da ga prihvatimo za što je moguće kratke će vreme, jer navodno ako budemo odugulačili, onda mi preuzimamo odgovornost za sve ono što bi se desilo u nastavku bombardovanja. Šta vi niste mogli da prihvatite iz tog dokumenta? U nazivu tog dokumenta stajalo je da su ugovorne strane Savjezna republika Jugoslavija i Republika Srbija kao jedna ugovorna strana a sa druge strane NATO kao druga strana ugovornica. Naravno, za nas je apsolutno bilo neprihvatljivo da druga strana ugovornica bude NATO. Mi smo imali jasno opredeljenje da druga ugovorna strana moraju da budu međunarodne bezbednostne snage pod okriljem Ujedinjenih nacija. Koji je bio drugi problem? Drugi problem je bio što je taj prvi stav podrazumevao da taj sporazum bude izvršan sam po sebi, nezavisno toga da li će Ujedinjene nacije, odnosno Savjet bezbednosti, doneti ili neće doneti bilu kakvu rezoluciju s tim u vezi. Vi ste tražili između ostalog da prestane bombardovanje, ovo čemu ste pričali da, da potpisnik budu snage Ujedinjenih nacija, a ne NATO. E da se, ako se već prepušta deo suvereniteta, prepusti kvoru sada, a ne, ne NATO ili, ili nekome drugome. Međutim, je li to bilo najviše što u tom momentu mogla da se dobije? Na primjer, oni su u toj odredbi naveli da, su, da je vazdušna zona bezbednosti 50 km, a da je kopnena zona bezbednosti 25 km. Mi smo tokom pregovora uspeli da obezbedimo da se te cifre promene tako da je ova prva zona ostala na 25, a ova druga na samo 5 kilometara. Bilo je naravno sličnih još zahteva sa kojima smo se borili svih tih pet dana. I u sporazumu i u rezoluciji 1244 pominje se povratak osoblja Savezne republike Jugoslavije i Srbije na Kosovo i Metohiju. To znamo se nije desilo. Niste vi odgovorni za to i niste da. možda prava adresa da, da vas to pitam, ali zbog čega po vašem mišljenju to nije? Pa, rekao bih pre svega jednu uopštenu, jednu uopštenu misao, da tako kažem. Ona do dan danas nije sprovedena. Pitanje je koliko smo insistirali na tome u nekim ranijim periodima. Sada je možda za to kasno, ali čak i danas postoji prostor da se na tome na neki način insistira. Možete da pretpostavite koliko bi na simboličnom nivou bar bila drugačija situacija ako bi danas, na primjer, u krugu manastira Gračanice imali deset policajaca sa oznakama Republike Srbije. I naravno, ono što mi zaista nismo očekivali kao pregovarački tim se desilo. Kvor je uh, u Kumanovu, a pre svega general Jackson, na više naših insistiranja prihvatio obavezu da ne dođe do bezbednostnog vakuma, odnosno da prvo uđu njihove snage, pa da se susretnu s našim snagama, da im naše snage predaju kritične tačke i zone koje treba štititi, pa da se onda naše snage povuku. Rekli ste da ste bili jedan od poslednjih uniformisanih pripadnika MUPA koji su ostali na Kosovo i Metohiji. Kako je to izgledalo kada su dolazile međunarodne snage, a naše se povlačile? Sticajem okolnosti, formalno pravno, ja sam zaista bio čovek koji je sa naše strane bio u obavezi da potpiše 20. juna da je taj sporazum sproveden onako kako je u njemu bilo predviđeno. I već prvih dana po ulazku snaga Skvora bilo je jasno da te snage nisu spremne ili ne žele da urade tačno onako kako smo se dogovorili. To je za posledicu zaista imalo egzodus. Najmanje 250.000 ljudi i uprko svim preduzetim merama da oni ispune svoj mandat To se naravno nije desilo. U jednom intervjuu ste rekli da u momentu potpisivanja Kumanovskog sporazuma niste znali da li je to kapitulacija ili mir. Kako vam to danas izgleda sa ove distance? Danas, kada sam u prilici bio da sve ono što je napisano detaljno analiziram, sasvim je nesporno da u formalno-pravnom smislu taj sporazum ne može da se kvalifikuje sporazumom o kapitulaciji. Dakle, njime Ni oružane snage, ni teritorija Srbije nisu predate neprijateljskoj državi, neprijateljskoj vojsci ili paravojnoj organizaciji. Šta je bila alternativa? Vi dobro znate da je na jednoj strani bilo 19 članica NATO plus 8 nečlanica NATO, koje su u savezništvu sa OVK predstavljali drugu ratujuću stranu protiv nas koji u tom trenutku nismo imali ni jednog jedinog ozbiljnog saveznika. Taj rat je pokazao nemoć i Kine i Rusije. Sjetite se samo bombardovanja Kineske ambasade. Mi smo tad računali da će se nešto ozbiljno desiti. Naravno, ništa se ozbiljno nije desilo. Nikakvu pomoć ni od Rusije, ni od Kine u tom trenutku nismo imali. A od drugih, naravno. Drugi razlog Bili smo suočeni sa nezaustavljivim trendom trošenja vojnih i policijskih resursa bez skoro bilo kakve ozbiljne mogućnosti njihovog zanavljanja dok je s druge strane bila ratujuća strana koja je imala neograničene mogućnosti materijalnih i finansijskih izdvajanja Odnos te dve snage u pogledu brutonacionalnih dohodaka bio je u korist NATO-a 860 puta veći. Dakle, taj rat neki teoretičari i stručnjaci zbog toga čak kvalifikuju najneravnopravnijim ratom u istoriji ratovanja ili svetsko-srpskim sukobom. Hvala vam što ste bili naš gost. Hvala i vama što ste me pozvali.